To je jedna funkcija u okviru Advokatske komore Srbije. Mi prema našem statutu imamo disciplinske organe koji sprovode postupke autonomno za lakše i teže povrede advokatskog kodeksa koji je propisan. Imamo znači mogućnost da sami u okviru svojih redova znači reagujemo za neke nepravilnosti u radu kolega po prijavama građana i trećih lica. Disciplinski sud Advokatske komore Srbije sudi u drugom stepenu po žalbama na odluke disciplinskih sudova advokatskih komora u sastavu Advokatske komore Srbije i meni lično, ja sam bio već u jednom mandatu pre 4 godine na toj funkciji, samo mogu da kažem da je najveće priznanje kada vas kolege, znači sa onima koji živite i radite, predlože i izaberu na jednu takvu funkciju. A Pirot jeste malo dalje od Beograda i otprilike se retko dešava da na takvim funkcijama bude neko ko je van Beograda, međutim, eto, desilo se da su kolege procenili da ja to mogu da obavljam. Da li će se to odraziti na ono što su vaše svakodnevne aktivnosti u Pirotu i svakako na vaše obaveze koje su sada već u Beogradu, je li tako? Pa ono što će biti, odmah da vam kažem, to je volonterska funkcija, odmah da se razumemo. Ja jedino što ću sada moći i morati da malo češće idem za Beograd kada budem imao znači, zakazane predmete, to će biti uglavnom subotom, znači kada je neradni dan, jer i drugi kolege disciplinske sudije, pošto mi sudimo u veću, otprilike su slobodni za vikend. Tako da ću malo imati veće obaveze u tom delu.